Na jednom atletskom takmičenju mi je prišao čovek koji ima Radovan Nikolić iz Pančeva koji me pitao da li bi se bavio streličarstvom. I meni je odmah, kaže, uvo se otvorilo, pa reko da, ali kako? Kad sam se bavio neko u borlačkim veštinama, tada je to bio kung fu, čak sam se i takmičio i dešava se da u roku od dva dana gubim vid, totalno. A onda je dokazao da nije moguće odrediti gde su granice snažne volje. Borac. Živopis. Ponedeljak, 21:30. RTV 1.